Zdravo, ja sam Đorđe, vaš vodič kroz online kupovinu. Pratite me i saznaćete kako da kupite predmet na Kupindu. Pronađite predmet koji biste želeli da kupite, otkucajte ključnu reč u pretrazi ili taj isti predmet tražite po kategorijama. Pročitajte ceo opis i karakteristike predmeta koji kupujete i dobro pogledajte slike. Ako imate pitanja, savjetujemo vam da ih postavite prodavcu jer će vam on najbolje odgovoriti na sve vaše nedoumice. Ako se već niste registrovali, učinite to brzo i lako. Potrebno je da imate e-mail, broj telefona i da ste punoletni. Kliknete na dugme Kupi i izaberete neke od varijanti koje su vam na raspolaganju. Pratite uputstva koje ćete dobiti u Kupindo porukama. Po uspešnoj saradnji ocenite saradnika, znači će i ostalima kada u budućnosti budu kupovali od njega. Svakako, za bilo kakvu pomoć tu je korisnička podrška. Kupovina na Kupindu je uživanje. Širite lepe vesti dalje.